Fifi moj, pa šta ovdje? Ovako smrdi. Pa ti, boga mi nisi normalna. Šta ti misliš sam ja Rockefeller? Znam, Izete, ali bez deterđenta ja neću i ne mogu radit. Osnovna sredstva za rad nemam. Tako ti je to kad ne štediš. Niko u ovoj kući ne štedi. Ima pogodne kak sam ti dao pare za taj craft. Potrošio se, Izete, vid, prazan. Šta je prazan? Saš vid da nije prazan. Evo vidi, nije prazan. Jel prazan? Nije. Vidi, imaš u njemu da čistiš još 2 mjeseca. Ajde razguli.